i vreme za naše prve goste i jednu od mojih današnjih gošći, pa prilično retko viđamo u javnosti. Upoznali smo je kao suprugu Dragana Bjelogrlića, ali danas sa Majom razgovaram kao sa damom koja je na čelu jednog vrlo interesantnog projekta, jednog letnjeg kampa za mlade. Kamp se zove Mia Patria. I ona nije došla sama, već je došla u nama dobro poznatom društvu, koji su nam nekako više prijatelji nego gosti sada u 150 minuta. Tu su i Nina Janković i Andrija Kuzmanović. Dobar dan svima i hvala mnogo što ste došli ovde. I nećete da se ljutite vas dvoje, da nam prvo Maja da par detalja o svemu ovome. Međutim, najpre bih nekako htela da te pitam, ti stvarno jesi ličnost koja je sve vreme poprilično sklonjena od javnosti? Je li to nekako bio tvoj izbor ili je li to izbor do koga je došlo zato što ti možda smeta medijska pažnja? I zašto si tako odlučila? Pa ne postoji razlog da ja budem eksponirana javno. Jednostavno je to tako? Pa naravno. Da. Viđali smo tvoje fotografije ovako kada si u društvu supruga i ne znam da li znaš da ljudi komentarišu. Koje su snimljene ne mojom voljom. Da, pa dobro, koje su snimljene nekako na javnim događajima i kažu ljudi Maja Bjelogrlić je kao srpska Monika Bellucci. Ha, pa onda nije trebalo da dođem danas. Sad će se uveriti da i nisam baš. Zašto ne? Pa bilo nam je Monika na prvoj. Pa bolje bi bilo da ja nisam došla, možda bi tako i pomislili za mene onda. Da je sve tačno ovo što ste rekli, a sada će vidjeti da i nije baš. Ja, ti si sada skromna, a Maja je inače jedna od najlepših žena koju sam ja ikada videla, evo ovako javno to da kažem. Hvala. I ne znam da li se slažu Nina i Andreja sa tim, ali to mu dođe nekako kao činjenica, tako da ti neću dati priliku da budeš sada skromna i mada znam da verovatno je ovo malo previše za tebe. Kaži mi nešto o kampu Mia Patria, znači moja domovina, kamp za decu. Kako ste ga zamislili? Šta bi to trebalo da bude? Kamp je edukativno-zabavnog sadržaja i naš cilj je bio da deca iz kampa ponesu neko znanje, da to nije samo puka zabava, ali sticanje znanja jeste kroz zabavu i zato smo koncipirali vrlo specifičan program. A ono što je najvažnije od svega, to je da deca steknu, pošto uglavnom dolaze iz celog sveta, to su deca iz Srbije, ali i deca naših iseljenika u dijaspori, da steknu najlepšu sliku o Srbiji. I na taj način, kroz naš program, pošto je program i koncipiran tako da se Srbija predstavi kao moderna zemlja koja ide u korak sa svetom, i naša želja je da ta deca jednog dana dolaze u Srbiju, da joj se vraćaju svojom voljom, a ne samo dok ih dovode roditelji. Da, što bi nekako bilo najlepše od svega. Čija je bila ideja da se pokrene ovako nešto? To je moja ideja, još dok su moja deca bila mala. Prosto, kroz neki njihov razvoj pratila sam i potrebe druge dece. Oni su odlazili u neke kampove koji su se održavali u inostranstvu i onda sam zaželela da ja napravim nešto što će biti specifično u Srbiji, što niko do sada nije radio, mada smo onda vremenom došli i do toga da ubacimo i neki program koji čak se ni u svetu ne radi. A to je sve ovo što rade Nina i Andrija i na kraju deca dobiju priliku da čak snime i neke mini scene i pouzdano znam da to radimo samo mi i niko više, čak i van Srbije. Da, dobro, što je stvarno privilegija da rade mini scene sa negde svojim omiljenim glumcima. Šta je to neki vaš zadatak, Nina? Pa naš zadatak je pre svega da ih opustimo, da se igramo sa njima. Stvarno, prošla godina je bila genijalna i jedno divno iskustvo sam imala sa tim klincima zajedno sa Andrijom. Baš smo uživali i slušali su nas, bili su stvarno divni. Pa svašta mi ih na početku prvo opuštamo dok ne dođe taj trenutak da krenemo sa njima. Tamo ni mi da ih upoznamo, da vidimo ko bi šta mogao da igra od tih scenica koje smo odabrali za njih. I na kraju radimo scene, pa... Čekaj, Andrija, kaži mi, jel se uzbude kad vas vide? Tebi i Ninu, ovako znaju sa malih ekrana, mogu misliti. Pogotovo, mene manje više, ali interesantno je što tamo deca mogu da izaberu, znači da li žele u tom trenutku da idu, na primjer, na tenis ili žele da dođu na glumu.
Odaziv je bio jako veliki. Da su svi bili na Svi su glumu. dolazili na glumu, naravno. I što je najgore, što je najbolje, trudili su se, zaista su iz dana u dan napredovali. Mi smo videli, Nina i ja smo videli i Maja njihov napredak i zanimalo ih je. I pored toga što smo im rekli da na kraju će imati jedan pravi filmski set sa zaista jednom od najprofesionalnijih ekipa u regionu i oni su Ozbiljno shvatili svoj zadatak i stvarno se trudili. A za vas dvoje, ko je bolji šef, Bijela ili Maja? Maja. Je to zato što je ovde ili? Ne, meni Maja, ja se super slažem. Malo sa Majom je to bolje sve. Mi smo prijatelji pre svega. Ja volim kad mi žena naređuje, tako da je moj izbor Maja. Znači jednoglasno ovde. Dobro. Majo, koliko dana traje kamp i za koji je uzrast? Traje 12 dana i to je uzrast 9 do 17 godina, s tim što su deca podeljena u grupe po uzrastu. Je li aktivan tokom celog leta ili u određenom nekom periodu? Trenutno je period taj od 12. do 13. avgusta i zbog velikog interesovanja mi razmišljamo sada da otvorimo još jednu grupu, da pokrenemo još jedan termin u avgustu. Od 1. do 13. avgusta. Za sada. Da. A sad mi kažeš, šta je to po tvom iskustvu negde što klince najviše oduševi kad je Srbija u pitanju? Šta je to što, recimo, ova naša deca kažu nisu znala, pa su nekako otkrila nešto novo o svojoj zemlji, a deca naših iseljenika, šta je to što im se najviše sviđa? Pre svega željela bih da naglasim da deca koja dolaze iz inostranstva su prilično drugačija od dece koja žive ovdje. Zato što su skromniji, njih je mnogo lakše zadovoljiti, oduševiti, zato što oni nemaju priliku, na primjer, dete koje ima 16 godina, ono nema priliku da okusi neki društveni život na tom nivou na kome to imaju, nažalost, naša deca. Jer naša deca već sa 16 godina dostupno im je mnogo šta što ne bi trebalo. Oni su već u klubovima, kafićima, da ne pominjem neke gore stvari koje su im također dostupne. Toj deci to apsolutno nije dostupno, tako da sve ono što saznaju u kampu njih čini zadovoljnim, srećnim, to je jedna velika zabava za sve njih. Našu decu je malo teže zabaviti u tom smislu i to je moje veliko otkriće. Da, to što jeste stvarno zanimljivo. I ja sam samo da kažem nešto, da najbitnije stvar, meni barem uvijek bila i kad sam bio mlađi i sad kad sam malo stariji, da šta god da radim i ranije kad sam učio i sada kad radim i kad njima pokazujem neke lepe stvari zajedno sa Ninom, da se osjećam kao kod kuće. A njima tamo nijednog trenutka nisu falili ni roditelji, ni bilo šta što je bio najbolji pokazatelj. Da im je lepo. Da im je lepo da smo ih animirali i da su oni negdje uživali. Čak su plakali kad su krenuli kuće. Pa to je znak da je ekskurzija uspela. To je za mene bila najveća satisfakcija. Možda nije lepo što to kažem, da su mi dečije suze satisfakcija, ali moram priznati da jeste, zato što je to potvrda njihovog lepog provoda i da su se vezali jedni za druge i da smo uspjeli da ih otvorimo u tom vrlo škakljivom, nezgodnom adolescentskom periodu. Negdje jeste to cilj da probudite decu, da se otvaraju, da istražuju, da probude svoju znatiželju i na taj način da otkrivaju neke nove talente. Da, što jeste lepo. Andrija, ti sa Bijelom radiš i na Senkama Balkana. Da, završili smo Senke nad Balkanom. Imali smo posljednju klapu pre neki dan. Proslavili smo jedan jako dobar posao. I jedva čekam da krene serija, zaista. Se zna kad će? Ja mislim negde početkom oktobra, ne smijem da kažem tačno, ne znam tačan datum, ali mislim oktobar je u pitanju. Dobro, stvarno uspešna sezona je nekako za tobom i Hotel 88 je sjajno prošao. Ja ovako prateći vas po društvenim mrežama vidim da su karte bile rasprodate manje više za sva izvođenja. Jeste, mi smo te zvali onda kad smo bili da dođeš, doći ćeš vjerojatno. Doćiš, od septembra obećavam. Jeste. I da, ide lepo, hvala Bogu, i Hotel 88 i radimo. Mislim, negde nije prijatno kad ti je leto, mislim, leto uvijek trenutak za odmor i da od cele godine negde napraviš retrospektivu celog događaja i da odeš da se odmoriš, ali je opet lepo kad se radi i ne želim se. I da mi kratko kažeš, kad si posljednji put bio ovde, tada si nam pričao kako ćeš biti kapiten ove naše fudbalske umetničke reprezentacije. Kako nam se to zove? Art Fudbal Srbija. Art Fudbal Srbija. Bili smo četvrti. I stvarno ste osvetlali obraz. Bolji ste od svih srpskih fudbalera zajedno. Pa jesmo, da. Dobili smo u polufinalu od Kazahstana. Kazahstan je bio prvak, tako smo mi kao maltene treći, ali u stvari bili smo četvrti. Jer su Rusi bili treći, majka Rusija, naravno, nek su treći. I u muzičkom delu smo bili prvi, uzeli smo zlato, tako da smo se lepo proveli i osvetlili obraz naše domovine.
Da, jel možeš da zamisliš ikada da naši fudbaleri budu četvrti? Ja se iskreno nadam i najviše bi na svetu volao da budu Svi bi četvrti. voleli, tu se svi slažemo. Sad, Nina je imala jedan zanimljiv nastup. Mislim da imamo spremnu fotografiju. Žao mi što nemamo spreman i taj nastup sa bendom koji je zvanično falš bend. Tako je. Da, otkud ti Prvi sa falš legalizovani bendom? falš bend u Srbiji. Ima ih dosta, ali eto, mi smo legalizovani. Dobra priča, dobra priča. Sinoć smo imali naš prvi nastup i stvarno bilo je čarobno. Moram priznati da sam imala ogromnu tremu. Stvarno, iako je dozvoljeno da se falšira. Da. Ne, ja sam krenula tako što sam... Ne, nije dovoljno falš. Sad je bolje. A znači, zvuči kao da je stvarno zabavno. Prezabavno. Meni je to stvarno luft i dosta sam radila tokom cele godine i onda smo sad skoro krenuli sa probama. Imali smo svaki dan probe po 4 sata. Probe za šta? Za nastup koji je bio juče. Da, mi smo imali probe. Vi ste ozbiljno probali za to? Ozbiljno smo, da. Ja sam mislila da je to pauza od ovih ozbiljnih proba. To su sve naše pesme, sve smo sami i komponovali i tekstove, radili sve sami, tako da smo imali naravno probe za to. Ode nam ti u baš smo se pevačice. potrudili. Ne ide mi baš tako sjajno. Kao neću. Ali moram priznati da baš prija i da smo sinoć uživali i da je publika uživala, što je stvarno nama veliki uspjeh. A znaš li da je jedna od najneprijatnijih stvari koju smo videli u posljednjoj epizodi Ubica mog oca, onaj trenutak kada ti završiš, je li ranjena ili ubijena, to je nekako ostalo. Jesi li deo ekipe i u drugoj sezoni? Pa sad ću da odgovorim na to pitanje. Pa naravno, pa dobro, aj sad nemoj ti sad tu da se mešaš. Pa nešto malo treba da snimam preko leta. Znači, živa si. Tako vidjet ćemo koliko dugo. Pa dobro, ajde, nećeš da snimaš sada, Pa da, malo. Ne znam, i dalje kako ležiš tamo. U kafiću, ali tako bilo? U kafiću. Dobro, to je svakako fino. Jesu krenula već snimanje? Jesu krenula pripreme za to? Nisu još. A znaš kada krećete? Znamo, da. Sad, pa početkom jula. Dobro. Majo, ti njih dvoje znaš jako dugo i već ste mi rekli na početku da je to jedan prijateljski odnos, onako u svojoj srži. Prerasta u porodični. Prerastao već i u porodični. Onda si prava osoba da nam kažeš koliko su stasali Nina i Andrija i jesu li se promenili za sve ove godine tamo negde i od Montevidea i ovo koliko se znate? Pa ako su se promenili, mogli su samo na bolje da se promene, jer ih ja otkrivam svakog dana kao sve bolje i bolje ljude i ljude za koje sam ja sve više vezana. Daju mi prosto povoda da se vežem za njih. To je mnogo lepo. Ne znam šta bih mogla drugo da kažem, a da ih bolje dočaram. Da, ali cijela ova generacija, znate, mi se već dosta dugo ovako i družimo i dolazite nam ovde i ono što je mnogo lepo jeste koliko se to vaše iskreno prijateljstvo osjeća i nije to onako jedan namešten kolegijalni odnos jer to se nekako odmah vidi i po govoru tela i kako ljudi komuniciraju jedni sa drugima. Vi ste stvarno svi zajedno i ekipa i bliski i prijatelji i lepo vam se to nekako, ne znam da se to potrefilo ili to odnos koji ste izgradili, ali sam sigurna da uživate u tome. Mislim da se to negdje namesti samo i mislim da to ne može, baš kao što si rekla, ne može da se isplanira, ne može da se namesti. To je jednostavno imaš svoju generaciju i ako je da živiš tako, ti si onda po meni srećan čovjek i u poslu i u životu i svugde da rasteš, imaš privilegiju sa jednom divnom generacijom, a to je tvoja generacija, tako da je to meni barem nešto, jedna od najlepših stvari na svetu. Da, Nina mi je prošli put bila jako emotivna u emisiji. Tu su suze lile na sve strane. Ja sam se izgubila. Ja nisam znala šta da radim sa njom. Tako da sada sve gledam hoće li te dirnuti Andrija ovom pričom i da ne kreneš ponovo da mi plačeš. Neće. Jel? Šta je kod tebe negde na planu od septembra? Pa ništa. Ili šta je kod tebe u planu, ono što možeš da nam kažeš? Nije, u pozorištu. Doduše sad je to pauza, ali od septembra ponovo krećem da igram svoje stare predstave. Za sad nema ništa novo i iskreno malo mi i prija. To je to. Puno vam hvala. Mnogo hvala što ste došli i baš mi je drago što ste bili ovdje. Majo, hvala najlepše i mnogo sreće sa kampom i da napravite i tu drugu smenu, pošto ovo stvarno deluje da je dobar provod za klijence. Hvala najlepše.